Evo, pola, 8:23 minuta, jutro, izveli smo caku, neko oblačno vreme, i puštili smo caku, pa ćemo danas oko 12 sati da dovedemo kerovi i da pustimo. Znači, ja idem kući, ona ide gore, i posle ću dovedemo kerovi. Za jedno 3-4 sata. Ajmo ga na odde, sve na gore otoče. Sad ću uvati dolinu dole i sve po ovoj gusto. Znači neće da ide po retka jednog, već silazi na dole. Ima trava, zelena će pase. I to je to. Pa će dovedemo posle kjera i da pustamo. Evo imamo jednog meleza. Ko pol alpinac, ne znam ja šta li. I živ, ko je tu? Što ovaj melez odustaje u lajanje i promašuje mi tragovi. Sad će ga otkačimo sa živka. Živko je specijalista da uvodi mladi kjerovi, da uči. Da nauči kjerovi da idu po svinju. Sad ćemo idemo na trag, pa će vidimo. Par je trag, skoro 4,5 sata. Eto ga. Gde ga Živko osjetio? Bračko, bračko. Bravo, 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 bravo. Bravo, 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 bravo. Eto ga svinja gde je išla. Eto ga Živko. Živko kad me iđe na taze trage. Tako se ponaša kjer kad naiđe na star trag od 4-5 sata. Bračko, bračko. E, sad će otkačimo. Sad će otkačimo. Vajt. A kako kjer ide po trage. Ide i onaj crni. I eto ga kako se javlja i crni sad. I žuti. Idu sve po trake. Znači, Živko je specijalista da nauči kjerovi. Znači svinja 4 sata bijela ovde rila i sad je skroz otišla na gore. Kilometar. To tako izgleda kad otkačiš živka. Eto, Živko je došao. Došao i onaj. Ne mogu sad Živko ostavi dok ja not idem gore da je ne uvatim taj. Namjerno pustam ovaj crnu živka. Je či planina gore. Ne znam da li vi čujete, ali je či planina. Če prekinemo pa će nastavimo. Tega Živko.
Eto ih zajedno. Či Živko je za kjerovi da ga imaš u grupu. Ima ti nauči na celu grupu kjerovi. To je kjer koji povlači svakog kjera na svinju. Kjer koji ne dira srne, neće srne. I eto ga alpinac uz njega, ovaj melez novosađanin. Ali mi se ne sviđa što ovaj alpinac odustaje. Potepa je svinja malo po jurije. Teraši u gore su uterali pod zgrube to spušta. Kako duvatim sa Živka? Kako duvatim Živka? Drugar je ovaj alpinac je odustajao, ali sad ne odustaje tako lako. Ali tu je džiko da pokrene i ono što neće da se pokrene. Pozdrav svima, idem da ovaćam kjerovi da ga ne potepa. Nećeš Živka tu tepa, nego tu tepa ovaj mlado. Evo, uvatili smo Živka i alpinac odmah odustaje. Pa se vrati malo. Pa se vrati malo. Evo ga sam alpinac. Ali sad ju uvatim Živku pa će vidimo da li će ga laje. Još. Vidimo da li će ga laje bez Živka. Eto. Eće napusta kad ga Živka nema. Ono napušta. Ne, da grizeš povodnik. Ubi. To je džiko. To je džiko. Eto, ne, prestao. Evo ga. A šta je kad ga nema Žika? Dođi, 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 bravo, bravo. Dođi vam, čuš li? Dođi. Dođi. Gdje si ti? Gdje si cako? Ajde. Ajde, idemo. Ajde. Idemo da te zatvorim.